Vidite ovo. Biga. Ovom tehnikom buliranja me naučio Paolo Ćelija iz Kalabrije, na jugu Italije, Santa Maria del Cedro, Via del Mare, 216. Dobrodošli u pizzeriju Bosiljak. Za početak proći ćemo kroz sve, od testa, načina pripreme pizza, pričat ćemo malo o celokupnoj priči Bosiljka, kako je Bosiljak nastao i otkrit ćemo vam male tajne velikih majstora. Pre svega i samog početka svi ćemo dole u proizvodnju da mesimo testo odakle počinje i sva ova magija. Ajmo lagano. Gdje smo došli sad, Đole? Sad smo došli u komoru gdje ćemo sortirati testo. Ja sam pogledao koliko mi je ostalo od juče, toliko da započnem dan i uzimam bige, ćemo da mesim. Danas ćemo jedno 450, bit će to dovoljno za danas. Reci mi koliko dugo testo ostaje ovdje u komori? Od 48 sati do 72 sata, maksimalno. Ja prvo krenemo, prvo ćemo da izmerimo vodu, pa ćemo sve ostalo rediti. Šta treba za zames. Znači ovo je proces svako jutro? Svako jutro isto piše. Sad nekad malo manje, nekad malo više, sve zavisi od dana kako smo radili. Uglavnom je to u proseku od 450 do 600 bulica dnevno. Vikendom su tih 600. Ovog puta nećemo stavljati led, pošto je napolju minus. I jako je hladno. Ovo je biga koja je fermentisala 72 sata, nju ćemo prvo umesiti, pa ćemo umesiti još jedan zames. Opala! Pa sad, prvo ćemo staviti ovdje. Ovo je inače biga, a biga je preferment. Radimo je na 50% vode. Inače radimo zames koji je 100% biga, znači ide samo biga. Ne ide naknadno brašno ili bilo šta drugo. Evo, pogledajte ovaj suđ. Da će Bog da bude dobra pizza danas. Ne sumnjam. Obišao sam baš dosta pizzerija, Đole, ali veliki mikser još nisam vidio. Koliko kila može to stane? Koliko stane tu masa? 450. 450 jogurt. Ili 3 džaka brašna, 75 kila brašna. Mislim, vidjet će ljudi samo razliku u definiciji bige od 48 do 72 sata. U ovom slučaju meni treba 72 sata, zato što imam manje testa na stanju, a brže će da fermentira. Što je duže ostavljamo, to brže može da nadleže da nam bude spremno testo. Vidite ovo. Biga. Đole, reci mi od ovog trenutka, koliko nam još treba do momenta kada budemo pravili podlogu za pizzu? Pa od ovog trenutka, da kažemo nekih pola sata, 45 minuta traje zames, nekih pola sata da testo odmori, da se izbulira i nakon 4 sata može da se koristi, da kažemo, gore u pizzeriji. Bilo bi poželjno i naravno da gledamo na tome da se održi i da stoji što duže, ali ako se u situaciji može posle 4 sata najnormalnije da se koristi, da to bude jedna dobra i kvalitetna pizza. Dok ja ili moj kolega Bane svako jutro mesimo, ostatak ekipe priprema pripremu, to jest proizvode koje nam treba za samu pizzu. To se radi sve ujutru da bi bilo sveže tokom celog dana.
šta je recimo, šta bi... Ovako, za zamjes koristimo pivski kvasac. Smo stavili. Sad ćemo zatvorimo pivu. Dodat ćemo 1% vode. I upaliti mašinu. Pošto će testo trebati neki pola sata, 45 minuta, mi ćemo se popiti gore na jednu kaficu, pa ćemo malo dublje da prođemo kroz priču Bosiljka i kako je Bosiljak nastao. Bosiljak je priča koja je oformljena u novembru, meni u jednom od najtežih perioda koje je pogodilo ugostiteljstvo. Sam početak korone, lockdownova, zatvaranje lokala i svega toga što smo prošli. Sa druge strane, bio je to jako težak period za nas. Bili smo zatvoreni, nismo mogli da radimo sa gostima, radili smo samo dostavu i bilo je jako teško i naporno. Niko nije ni slutio da ćemo mi uopšte da napravimo neku priču i da ćemo dostići do toga da, eto, budemo, kažemo ovako okvirno, u top 10 najboljih pizzerija u regionu. Znači, u tom trenutku stvarno niko nije ni pomislio na to. Sama receptura testa i toga bio je jedan pizza majstor Boban ovde koga želim da spomenem u ovom videu. On je sa Nemanjom Vlasnikom postavio, da kažemo, Bosiljak. Ja sam došao ovde posle 3 meseca od otvaranja, znači bukvalno kad je bio lockdown, a pre toga sam bio nekih 4 godine radio u Kalabriji, a živo nekih 6 godina na jugu Italije, gde sam od Italijana učio da radim zanat od te, da kažemo, stare škole, što bi ljudi rekli. I tako je. Znači ti si bio u prvoj postavi Bosiljka? Ja sam, ne, da kažem, ajde možda neka druga postavka posle 3 meseca, pošto je bio Boban tu. Ali da, od samog početka sam, eto, i sad najstariji radnik ovde u Bosiljku i šef. Tako da je Bosiljak malo drugačija priča od ostalih, malo više ljubavi, malo više zalaganja i svega toga. Kažete, samo proći taj deo sa koronom i sve to raditi samo dostavu i opstati jako je teško. Onda smo čuli da se organizuju neki festivali, tu smo krenuli malo da se u žargonu cimamo oko toga, da izlazimo na te festivale, što je bilo prenaporno, brate, jer restoran treba da radi, ne možemo da zatvorimo restoran, treba spremiti sve to, otići na festival, raditi tamo, bilo je prenaporno, brate, prenaporno. Ali smo imali, eto, tu sreću da su tu ljudi krenuli da prepoznaju tu priču, da nam je bio čak i Marka Žvaka da je napravio emisiju o nama, da su počeli da dolaze ti influenceri. Đole, a reci mi po tebi. Dobro. Tajna uspeha Bosiljka i kako je Bosiljak, da kažem, u samom vrhu, da kažem, srpskog ugostiteljstva što tiče pizza i... Pa ništa, ljubav, požrtvovanje i zalaganje. Znači, ustajanje ujutru, raditi po ceo dan i kad treba i kad ne treba, ja mislim da je to ključ uspeha i jeste, bukvalno disciplina i ništa drugo. Sve mora tu imati mnogo ljubavi, izdržati sve te napore i pritiske i sam rad. Vidjet ćete, umorit ćete se sa mnom tokom cele emisije. Tu je i priprema, tu je i mešanje testa, ono što radimo na kraju pravljanje pizza, to je samo, da kažemo, krem de la krem, eto, našeg posla i vrhunac svega. Da vam kažem još jednu stvar što se tiče našeg Maradone i murala Maradone kod nas u lokalu, inače to je nacrtala Nemanjina drugarica kojom šaljemo pozdrave ovim putem i završen je na isti dan kada je Maradona preminuo. Znaš kako, Bosiljak je stara škola napoljske pice, ali pritom se trudi da sama ta priča bude inovativna i da je veći akcenat na testo. Mislim, mi radimo picu koja se u Italiji zove kontemporanja, između tradicionalne i moderne pice. Nešto otprilike to radimo. Vi da odete u Napolju i da pojedete pravu napoljsku picu, ne biste verovali. Totalno drugačiji proizvod,
zove se Rota di Caro, izlazi 4 prsta iz tanjira, ravna je, drugačija je, nema te ivice, nema taj akcenat na testo. Međutim, šta se dešava tokom godina? Majstori su krenuli da usavršavaju to testo i da veći akcenat pružaju samom tom testu i kvalitetu testa. Zato naše testo ima i veće rubove. To nije, kako vam kažem, samo testo nabijeno da je to puno, nego jednostavno jufka od 280 grama koja totalno drugačije reaguje na temperaturi od 420 stepeni. Znači stvara se vazduh u nju i onda te ivice rastu. To ću vam i demonstrirati kad budem napravio picu da probate, naravno. Pa prošlo je, ljudi moji, nekih pola sata, 45 minuta, sad ćemo da izvadimo testo na 100 i da napravimo bulice. Opa, evo koliko je gluten ima, možemo da ga razvučemo po celoj pizzeriji, bukvalno. Što je naravno i predstava i viđenje dobre pice. A i ovi mehurici ovdje, to je znak? To je znak da je krenulo da radi testo, da fermentiš. Mi ćemo ga sad staviti na 100, napraviti bulice i oni će biti za neki 4 do 6 sati spremno već za vrat. Sad ćemo da ga navoljemo malo, čisto da se ne osuši testo do gore. Malo sam se zadihao. Dobar trening za dobro jutro. Lava testa, a? Lava testa, brati. Pa sad testo mora da odmori malo, neki 10-15 minuta, pošto je pod stresom, pa ćemo da nastavimo sve ostalo. U pizzeriji Bosiljak uglavnom svi sastojci dolaze iz Italije, od brašna, sireva, do svega. Samo povrće koristimo naše, normalno. Povrće nema potrebe da ga uvozimo. Inače, dosta ljudi na YouTube-u komentarišu Đole, kad ćeš da uzmeš virklanicu, to je mašina koja virkla testo, a ja mislim da svojom brzinom uopšte nije to potrebno da, pošto izboliramo bulicu bukvalno za 3 sekunde. Koliko dnevno, što si rekao, napraviš tih bulica? Uglavnom od 450 do preko 600 po neki put. Imao sam čak priliku i to zadovoljstvo da umesim za dan 750 bulica. Svaka čast. To je rekord. Pa to mi je za sad rekord, da kažemo, da. 750 za sad rekord. Inače, recepturu testa su načeli, da se tako izrazim, Boban i Nemanja. Dok po mom dolasku to smo malo više unapredili, malo više smo stavili fokus ja i Nemanja na samo testo, na tehniku biga 100% i na sve ostale stvari. Radimo bigu na 100%, na nekih 72, 73 do 75% hidratacije. Sve zavisi od dana do dana, od posla, od uslova na polju, temperature, vlaga naravno dosta utiče, ako padne kiša, testo mnogo sporije apsorbuje vodu i tako te neke osnovne, da kažemo, pekarske stvari. Šta je najveća fora i najlepša lepota kod testa jeste da ruke su čiste. Ovom tehnikom buliranja me naučio Paolo Ćelija iz Kalabrije, iz pizzerije La Lanterna na jugu Italije, Santa Maria del Cedro, Via del Mare 216. I evo, polako završavamo sa testom, ostavit ćemo da odleži nekih 20 minuta, pola sata, pa ćemo da ga stavimo u frižider na kontrolisanoj temperaturi od 4 stepena, a za to vreme idemo gore pa da se malo sladimo i mi. Evo ga i poslednje, ajmo sad da jedemo. Evo ovako to izgleda, ovako izgleda naše testo posle nekoliko sati, da kažemo posle 48 sati fermentacije i nekih 12 sati u frižideru, ovo je inače od juče, da bi mogli da krenemo dan. Evo pogledaj se, ima gluten, ima sve, testo je bombona što bi ljudi rekli. Sad ćemo izvaditi testo, ćemo da ga razvučemo, pa ćemo nafilovati pici. A dok to budemo radili, želim bih da ti ispričam nešto oko same organizacije, Bosiljka i svega toga. Ovdje su svi sektori razvojeni
da kažemo, razgranati su. Šank ima svog šefa šanka, Sala ima svog šefa isto tako, imamo Kosta, imamo mene i Baneta koji smo zaduženi ovdje za samu pizzeriju, mi smo šefovi pizza stanice Bosiljak. Dole imamo šefa pripreme koji je baziran samo na ljude koji rade pripremu. Bukvalno imamo organizaciju po meni kako retko koja pizzerija u Evropi ima, a opet bi trebala da ima takvu organizaciju. Da se sve to razdeli na sektore, da bi naravno bili što uspešniji. To je još jedna tajna uspjeha. Jest. Struktura. Struktura sama i sistem, brate. Za početak stavit ćemo provolani sir, koji smo izrendali jutros kao što si video. To je ono što je Čika Bože otvarao, što ste snimali. Stavit ćemo gaudu sir. Stavit ćemo mozzarelu koja je sečena sinoć, da bi se ona lepo odcedila od vode, da ne bi imali onaj efekat na pici, vodena pizza i tako te stvari. Ajmo u peć. Sljedeću picu ćemo napraviti margaritu. Stavit ćemo pelat paradajz, San Marzano. Ćemo staviti malo parmezana. Svež mosiljak. Onda ćemo dodati mozzarelu. Reci mi, Đole, voliš ti margaritu? To je moja omiljena pizza, brate. Jedna od omiljenih, bukvalno. Kako ti kažem, to je osnova, od ovoga je sve počelo i tu možda prepoznaš i da vidiš da li je u stvari dobra pizza ili nije dobra pizza. Osjeti se razlika u testu, u pelatu, u tome kako je ispečena, jednostavno onaj koji jeo i ko se vodi nekim tim napoljskim proizvodima, ja mislim da je Margarita merilo kvaliteta pizzerije. Lice i naličje, što bi rekli. Ovdje ćemo staviti gaudu, sad ćemo staviti gorgonzolu. Inače koristimo gorgonzolu dolce. Pećnica je marke Izo, koju smo uzeli iz Napulja. Sad je trenutno, kao što vidite, zadata temperatura 455, temperatura pečenja 460. Sad ćemo zadati margaritu. I ovo je kraljica svih pizza, Margarita. Đole, pošto ti najviše voliš margaritu, Dobro? Kevin će ostaviti margaritu, mogu ja da se poslužim sa ovom mortadela pistaći. Rako, a tebi? Ne se uopšte. Rako, ti imaš tu Mile Rossi. Raki ostaje Sa pršutom. Da, s pršutom. Ja volim kad je to malo laganije. Pa sad, pošto su stigle pice, dok se malo ne ohlade, želio bi da vam ispričam nešto o Maradoni, zašto Maradona, zašto cijela ta priča, zašto dres Maradone, šal i sve to. Pa Maradona u svom usponu je realno mogao da igra za bilo koji klub, ali se odlučio za jedan mali Napulj koji je bio u trećoj ligi i eto, sa Maradonom su napravili taj uspeh da bukvalno 2 sezone za redom osvoje
kopu italijansku, to jest italijansko prvenstvo, da kažemo da budu prvi. To su tek ostvarili, ne znam da li znate, tek posle 33 godine od Maradone da su ponovo osvojili prvo mesto. A Maradona je bio takav čovjek, bio je običan čovjek, uopšte nije ta slava i ta njegova mogućnost da je mogao da igra bilo gde uticalo toliko na njega. Šta vam kažem, napravi ugovor za kopačke za njega, a pokupi 60 para kopački za ceo tim. Bukvalno nije gledao samo sebe, gleda i ostale, što je i priča, da kažem. Zato ga ljudi cene, vole, poštuju. Bukvalno u Napolju je čovjek svetac, jer se zalagao za taj fudbal i doveo ih je na mesto gde je Napolje zaslužio da bude, da kažem. Ovako, sečemo testo, ćemo vratiti ovdje na mesto i vrati. Uf, kako izgleda. Izgleda to. Kako se jede napoljska pizza? Vrh pice stavimo na sredinu, ovako, okrenemo i pizza se jede rukama. Đole, reci mi makaze. Dobro. Dakle, priča za sečenje pice makazom. Makaze dolaze iz siromaštva. U to vreme kad je nastala napoljska pizza i kada je bila na jeku, niko u tom trenutku nije ni znao, nije ni imao sredstava ni novaca da kupi sekač za picu. A kao što znamo, svaka kuća ima makaze kući, krojačke, koja je služila baš za to da bi se pizza presekla i da bi moglo lakše da se seče. Znači, opet i same te makaze vuku neku tradiciju, neki način ophođenja prema toj napoljskoj pici. I mnogo je lakše, brate, jel' tako? Kao što vidiš. Da. Mnogo je lakše, mnogo je jednostavnije. Đole voli picu, Đole samo pice jede. Upravo gledate sandvič koji se zove Panino con la mortadela kod nas ovdje u Osijeku. Evo, pogledajte kako to izgleda. Je li to isto pizza testo? Jeste. Isto je pizza testo za picu, isto ima 280 grama i mogu se kladiti da jedna osoba sama ne može da pojede ovaj sandvič. Pored sandviča i pizza imamo još jedan proizvod koji se zove mezzaluna, to ću vam sad pokazati, napraviti, demonstrirati, pa ćete probati i naše mezzalune. Šta je to? Možda nam kažeš To je malo polu više. pizza, polu calzone. S jedne strane je pizza, sa druge strane je zaklopljena i liči na calzone. Evo, sad će koleginica da završi mezzalunu, stavit će rukolu, pršutu, parmezan, sušeni paradajz na suncu i pinjol. Saluna za vas, Hvala najviše. panini kod mortadela za vas. Prijatno, čuvajte. Za razliku od pice, ovo mora da se jede sa viljuškom i nožem, zato što je, mislim, u principu vi ne morate, pošto je slađe rukama, ali da bi demonstrirao, morat ću da isečem nožem. Ovo je punjen deo, mozzarella, šunka, pelat. Malo se muče sa ovoj. Evo. Ljudi, hvala vam puno što ste danas došli kod nas, što ste bili naši gosti. Nadam se da je sve bilo u redu, da ste zadovoljni sa time što smo danas spremili. A vas, dragi gosti, pozivam da dođete u što većem broju i uživate u našim proizvodima. Hvala vam puno.